Dragi gledalci, moj današnji gost je jedan večiti mladić. Iako je zakoračio u osmu deceniju, on je pun energije, elana, vi biste pomislili da je duplo mlađi. Gde god se pojavi, on pravi haos, svojim hitovima razveseljava narod i on komentariše apsolutno svaku temu bez zadrške, bez dlake na jeziku. U pitanju je Ero Ojdanić. Dobro nam došao, Ero. Bolje vas našao. Hvala. Idemo direktno ono što kažu, s neba po rebra. Zašto si ono nedavno skinuo pantalonu u emisiji? Zato što pojedini novinari, tvoje kolege, znaju da budu drski i bezobrazni. E, kad su oni takvi, onda ja znam da budem mnogo, mnogo, mnogo gore i bezobrazni zbog toga. I mogu ti da kažem da je tvoj kolega dobro prošao. Znači, umaš da budeš i gore? Njega je samo spasilo obezbeđenje. Inače, bilo bi katastrofa. Ero, mi mladi svi tebi se divimo na tvojoj energiji i vitalnosti. Šta je to što tebi daje tu snagu? Teško pitanje. Teško pitanje. Jesi tako rođen ili ima neko ko ti daje motivaciju, nešto? Znaš šta, imam genetike. Imam genetike. Moj pokojni otac je bio izuzetno vredan čovek. Moj pokojni deda bio je najvredniji i najmoćniji šnajder Užičkog regiona. Šio je ta seljačka odela od sukna, da su dolazili ljudi sa Zlatibora, Sirogojna, Arilja, Požege i tako dalje, kod njega u Visoku da šije. Znači, bio je vrhunski majstor kao šnajder. Onda moj otac je bio radnik čovek, pošten, to. Voleo i čašicu, voleo i ženu, voleo i muziku i tako dalje. I moja majka je izuzetno seljanka, ali vredna žena, bila je sposobnija od svakog čoveka tamo gde ja imam sad imanje, u Leskovcu i Stepovicu tamo. Znači, sva genetika. Znači, to je naša genetika Ojdanića, da smo vredni ljudi. Ekstra, ovo što ja radim ceo svoj život, se bavim muzikom, znači, prošao sam celu kuglu zemaljsku uzduž i popreko. Preleteo Indijski okean jedno 50 puta. Onda šta da vam pričam? Motivacija je sledeća. Ako imaš neku dragu osobu pored sebe koja ti daje vetar u leđa, onda je to to. Da nije tog vetra u leđa, i ne bi ja danas bio ovdje kod vas na vašoj televiziji. E, a ko je ta osoba? Je li to ta mlađa devojka? Je li ona stvarno toliko mlađa, 43 godine? Ako Lazar Istovski može, što ne bih mogao ja? Nego je... Laza je sjajan glumac, sjajan glumac. Ja sam sjajan estradni umetnik. On voli žene, volim i ja žene. Laza vozi muziku i ja volim muziku i bavim se muzikom. E, to je taj vetar u leđa. Znači, čim imaš tako dobar vetar u leđa, čim si zaljubljen, čim voliš i osjetiš da si voljen, onda je to to. Evo, vidite kako sam danas vetrog lica. Verovatno je da je neška žurkica bila sinoć, preksinoć, naksinoć, žurkica. Ja to zovem žurkica u dvoje. Jesi li ti dalje najveći zavodnik na estradi? Naravno. Bravo. Naravno da jesam. Nema, drugi ne postoji. Ja sam ovaj srpski... Don Juan. Ne, Don Juan, da. Nego ovaj što je... Hefner, kako beše? Hugh Hefner. E, da. Ja sam taj, vidiš. I liči ti, Ero, hvali ti samo onaj Badenantil. Zaboravio sam. Pa, sve svetske zvezde su prošle kroz njegovu agenciju. Je li tako? A koje su to zvezde prošle naše kroz tvoju agenciju? Kroz tvoje šake? Jer evo, ti si neko ko retko iskreno priča. Evo, ti si priznao si pokojnu ženu Ljupku, varao dosta. Ali je li bilo tu neka poznata ličnost, neka pevačica, neka starleta? Jeste, da ti kažem, starlete nisam, ja ne poznajem tu profesiju. Ali čekaj, ima li ne, ne razumem, ja ne znam gde je taj fakultet, gde je to obrazovanje starleta. Ja bih voleo da idem tamo jednom pred kapiju i da sačekam ispred tog fakulteta te starlete, gde se školuju, da ih sačekam sa dobrim autom, kaj, alo, mačko, aha, dobro si, riba, ajde uleti, izvoli, vodim te na ručak, negde. Možda čak i da im budeš profesor nekog predmeta. Pa čemu, da, tu u svakom slučaju, u svakom slučaju. Imaš ti to znanje? Ali ne znam, imam ja smisla za to, ali ne znam gde se nalazi taj fakultet starleta. E, recimo, ako za tebe piše, imaš petoro dece i dvoje vanbračnih. Ne, ukupno imam petoro. Ukupno petoro, ali ih ima možda još, a da ne znaš ili da se javljaju.
Nijedna se mama više nije javila, možda neko postoji, Amerika, Kanada, Australija, sve je moguće. A se plašiš nekog skandala da se javi neko, ja sam Merin? Ne plašim se, pazi, žena i dece nikad nije mnogo, ako možeš da ih izdržavaš i da je obučeš, i da je kupiš dobar auto, i da bude stambeno obezbeđena, i deca i žena, zašto da nema? Natalitet je u padu. Ja sam taj čovjek... I radiš na tome? Ja sam taj čovjek koji radim na tom planu da pojačamo natalitet, a predlažem i mlađim kolegama, ne znam, jedno dete, pa onda furac 27, 8, 30, 30 nešto godina, ni se ove udaju, ni se ovi momci žene. Pa kada ćeš da praviš decu? Ne praviš decu u 45 godina. Je li tako? Je se slažete sa mnom? Slažem se. A naravno, ne može to. A je li tačno si ti platio svoje snaje silikone u gradnju? Molim? Piše da si platio snaje u gradnju silikone. Naravno da jesam. Jesi? Ona je rodila meni mog Andriju, mog unuka. Stvari, ona ima iz prvog braka, ima isto čerku i tako dalje. Lepa žena, ali je... Znaš, sa grudima, dvoje dece, ona odgajila i tako dalje. I ja kažem, Snajka, ja kao Čale, a moj sin je bio tu malo nešto u tom protiv. Ajde Čale, da li si ti normalan, bacaš pare? Ja kažem, ja ne bacam pare, ja hoću da moja Snajka lepo izgleda, a tvoja žena. I prema tome nisam za toliko siroma. I moja Jelena je to odradila, bravo, svaka čast. A što se tiče tih operacija, evo, Tamara Đurić je izvadila silikone iz grudi, a Maja Marinković stavila silikone u zadnjicu, znači neke vade, neke stavljaju. Što ti misliš o operacijama? Su bolje prirodne ili ove plastične žene? Slušaj, majka priroda je majka priroda, da se razumemo, to je jedno. Ali ako neka žena ili devojka želi nešto na sebi da promijeni, ja sam uvek za to. Znači da promijeni, ali naravno da promijeni na bolje. Da bolje izgleda. Recimo, evo, ja bi trebao da... Ja imam devijaciju nosa. Devijaciju nosa. I sad trebao sam pre 30 godina i nešto na Novom Beogradu bio je neki hirurg, Boža Kinez. Čovek je toliki. Ali je takav lekar, takav majstor, da kad ti uradi nos i to, to je fantazija koliko to lepo izgleda. I kad sam ja otišao kod njega, jedno odveo me moj pokojni pobratim Toma Čumić era sa Banovog brda. I kad sam ja progledao u sobe levo i desno pacijente koji leže, ja vidim, to su podlivi dove. Podlivi dove. Ja kažem, Božo, prijatelju, jesu ovdje? Kaže, da, to sam uradio, kaže, pre 2-3 dana. A koliko imaju gaze, koliko su stavili nos, to može da od Beograda do Meljaka gazu da otegne. Kad sam ja video to i rekao mi jedan, Ero, ne igre se, to su tantalove muke, to su bolovi. I danas za njim nisam to uradio, ali... Šta ti fali, znači prirodna najbolja. Znači, ovo je, Ero Izanić, prirodna lepota. E, bravo. Kaži mi, Ero, ko je po tebi najbolja riba na estradi? Od pevačica. Od pevačica? Da. Iskreno. Pitaš me koja je najbolja fizički izgleda kao riba. Jo, ima ih dosta. Evo, ja ću ti dam neke predloge. Reci mi, kako se tebi sviđa Karleuša? Jel bi ti, eno, čuo si na njenu pesmu, bi ti probao sok onaj njen okom peva ili je možda previše stara za tebe? Ja sam baš uz njenu pesmu pre neko veče imao takav dobar seks. Uz njenu pesmu koja mi je davala vetar u leđa. Uskoro. Ja jecu znam od kad je imala 10-12 godina, kao dete, kao klinka. Njena majka je pokojna divna, je radila kod mene Lipovačke dani noći, pa onda po selu na Kalimegdanu. Družili smo se, ja i ona, i pokojni Bole i Gliga sa 202-ke. Skoro svaki dan smo provodili u Šumatovcu. Viđamo se, pijemo piće i tako da. Tako da jecu obožava. Ona je, devojka, uspjela da napravi svoj imidž. Svoj imidž. Može neko da voli, može neko da ne voli. Ali mislim da ima više oni koji vole, cene i poštuju. Znam po repertuaru, znam. I ona voli me što je pozitivno luda žena. Nema dlake na jeziku, ko da je meni nešto u familiji, tako dalje. Tako znači, jeca je... A da imaš priliku da budeš sa njom u vezi? Da nije to... Ne smijem to ni da pomislim.
jer je toliko volim i pamtim je kao dete. Ali nije previše ona, da kažemo, stara za tebe. Opet tvoja devojka ima 30 godina, a ona ima 40. Pa dobro, ne kažem ja. Ona je žena u godinama za ove mlađe frajere. A za tebe nije? Ne, iskreno da budem. A koja je bolja riba, Karleuš ili Teja Teirović? Ajde, iskreno. Znači, ova je i ova je isto lepa i zgodna žena. I ima tu neku pozitivnu energiju. Pozitivnu energiju. Pozitivnu seksi energiju. Ali žena radi na sebi. Ja sam rekao to. Žena radi na sebi i to joj stoji. Dobra je riba i dobar pevač. I zna da prenese tu pozitivu na ljude koji su došli da je gledaju i da je slušaju. Ali samo po izgledu. Koja je tebi lepša? Teja ili Jelena? Pa Teja. Pa dobro. Reci mi dalje ovako. Ajmo malo na temu realitija. Pošto ti si i učestvovao u realitiju. Tebe su povezivali sa onom malom palčicom. Je li to tačno ili je to neka izmišljotina? To je ne izmišljotina, to je bljuotina. Da budem prost. Bljuotina. Mala palčica stvarno mi je dete, tamo moja kolubarka iz Lazarevca, to je neko selo kod Lazarevca, znam i njene roditelje i tako dalje. I ona je bila u kombinaciji sa jednim dečkom koji je tu iz Boždarevca kod Barajeva u četvrtom serijalu na televiziji. U četvrtom bila je sa njim u kombinaciji, a on živi u Kanadi i tako dalje, i tako dalje. Bila je ali je mala, opasna, kao zmija. Dečko je bio non stop u ranama. Ona kad skoči njemu, nešto kad je on uvredi, povredi, ona mu skoči kao divlja mačka ovako i samo smuče one dugačke nokte. Čovek kao da si pjevca. Bilo mi ga žao. Ja kažem, papčice, nemoj tako ljubite tvoje era. Ali to je sve izmontirala moja velika drugarica, ova... Matora. Matora to izrežirala i naložila i napravila, mislim, Matora i da li, ko beše još, da li Ša ili... Ali Matora. E, pomenuo ste te baš aktualne ličnosti. Ajde ti meni reci za Matoru. Za Matoru, Anđela, Anitu, taj ljubavni trougao. Šta ti tu misliš? Ko je tu žrtva? Ko je folirant? Ko tu koga voli? Slušam se. Opet moram da se izvinem gledalcima. Tu je uzbunjen. U tom haosu. Ne bih mogao ništa da kažem. Jel misliš da to neka izmišljotina, da to neki dogovor? Pazi, to ima i dogovora i van dogovora. Znaš, to se ne zna u tom haosu koga govori. Zbog čega ga guri i da li su emocije u pitanju, da li su pare u pitanju, da li je, što pokojni Buduš kaže, jebi ga, šta je, da je, ali je guri, užas. Ali ti žao Matora, opet ti je dobra drugarica. A Matora mi žao, znaš šta, zna ona da se veže opasno, emotivno, znaš ono. Je li ona tu žrtva Anitina ili je možda Anita njena žrtva, pošto Anita je mlada, neiskusna? Pa ne, ja mislim da je tu žrtva Matora. Matora žrtva. A kaži mi, evo i Ša si pomenuo, što on nema sreće u ljubavi? Koji bi mu ti save dao? Znate što je budala, ludak. Takav ludak se ne rađa. Ja ga obožao. Mi smo bili zajedno. Memo, to je bio tandem. Memo, Ša, Era i Miki Mećava. I Goca Božinovska. I Goca Božinovska. U četvrtom serijalu u Lisoviću. Mi smo, ali Ša je totalno lud čovek. Pozitivno lud čovek, znaš ono, i sjajan je umetnik, ja ga gotivim i volim. I neka tera, mlad je, može, hoće ga ribe, zašto? Nije budala. Može on da preokrene to da mu se posreći u ljubavi, šta misliš? Teško. Daćeš mu ti neki savjet, a? Pa je teško, znaš ono, sad ove stare pruge koje sad Srbija radi, nove pruge, nove mašine, sve to novo. On je još uvek na nekom starom koloseku iskočio iz tog koloseka i ne može da se vrati nikako taj ljubavni kolosek kad iskoči jednom ono, ode u provaliju, ode u vražiju mater. Ali dobro, kad izađe ti mu daj neki prijateljski savjet. Uvek. Ti si stari zalog. I jedna čekam kad će da izađe da se vidimo da li u Meljaku, da li na Novom Beogradu, trebam kod fontane. Da idemo na piće.
Sad, svi brujamo Miljani Kulić jer je diskvalifikovana zbog napada na bebicu. A ona je tebe blatila. Ona je rekla za ovu Teodoru Delić, koja je sad s bebicom, da ste ti i tvoj unuk čak, obojica bili s njom. Da. Otkud to Miljani? Miljana je sa mnom spavala u mom krevetu 15 dana. U reality. A ja pomislim možda u kući. Ne. U reality je spavala sa mnom 15 dana. I ja sam primetio da devojci nešto fali, da ona ima neku falinku, da boluje od toga, na nešto na nervnoj bazi, nešto po njeno ponašanje. Jer ona sad se ponaša normalno, znaš, ono sve okej, sve. Posle dva minuta ona okrene skroz naopako, haos, grdite, psujete. A ona meni kaže ovako, Cikaero, sanom da ti kažem jednu stvar, ti si tako jedno djubre od čoveka, to nema kud dalje, ne može da se opise koliko si ti djubre jedno matoro. Ja kažem, Miljo, svaka ti čast, niko nije imao petlju da mi tako pošteno kaže kao ti. U pravu si 100%. Nikad me više nije nagazila. Dok ostali, recimo Nemanja Nikolić. Nemanji Nikolić je ona popila. Kako je popila da dovede čoveka, da sam ja bio tri puta uz Necu, ja ga Necu, da li si normalan čovjek, što se nervirao? Pa ona meni kaže ovo, ona meni kaže ono, narod gleda i tako da. Ma slušaj, samo se pravi da je ne čuješ ili kaži tako je, Miljo, i ona odmah će da odustane od tebe. Ali on nije mogao nikako to, znači ona mu je popila. I ja sam stalno govorio svim učesnicima u parovima, ja kažem, ljudi, devojka ima neku falinku kod sebe, shvatite, ovako se ponašajte prema njoj. Što je više kontriraš, ona je sve agresivnija. Ako spustiš loptu i kažeš, Miljo, ok, ljubavi, nema problema, ti si kraljica, realitija i tako dalje, ona odmah pravi rez i prekida. Da. Ali teško je s njom. Teško je boriti se s njom. Ako ne zna, teško je. Sa mnom nije, ja sam ovako. Pa ti si bremaher za žene. Ajde sad idemo na Staniju. Ona ti je bila sluga u realitiju, prala ti je noge. Svi bruje o njoj, o Asminu, Aneli. Šta ti misliš sad o tome, da li Stani je potreban taj Asmin ili treba drugi muškarac? Šta bi njoj poručio? Stani je vrlo specifična i opasna devojka. Po čemu je opasna? Po svačem. Znači, prvo razmišlja kako i na koji način da ti se ufura pod kožu, da se uvuče pod kožu, da ti uđe u emocije, da ti uđe u psihu i tako dalje. I kad ona osjeti da je tu moćna, da je uradila, ona uzima stvar u svoje ruke i onda tera ono njeno. Ona je izuzetno vrlo inteligentna i pametna, da se razumemo. Nije uopšte glupa devojka, zna u životu šta hoće. Da je ona neka pretjerana lepota, nije, ali je simpatična. Znaš, ono, faca, znaš, jedna najobičnija seljančica tu iz Sokolove i okoline Lipovički šuma, Barajevo, Boždarovac, Bora, Kleskovac, Šiljakovac, ima tako tih seljančica, devojaka koje zdravo izgledaju i tako dalje. Ona takvu facu ima. Ali, kad su u pitanju grudi, ona je radila, namontirala grudi, stručić ima tu, možeš ovako da je uhvatiš, onda guda, recimo, to ti je, da je pustiš, ja kad je bila sluga, kod mene dam je neki zadatak, ide tamo, ja gledam iz moje kuće, one domaćinske, gledam, to je praznik za oči, kako ona to zna da nosi. Još je tad bila i prirodna, posle je tek radila razne operacije. Ali bila mi je dobar sluga. Prvo je, znaš, jer ona je uvek grabi da bude uz ljude koji su na vlasti, da kažem tako. I odmah, čim sam ja, naravno, da sam bio gazda na tom, znači bio sam dobar domaćin, dobar gazda i odličan igrač.
odličan igrač. Znači, namazana nije, svim bojama. Ona je namazana svim bojama, zakamuflirana u belo. Mm-hmm. E sad ti razmišljaj šta je ispod tog belog, da se razume. I sad ona meni, kad rekao, sluga, rekao, nešto mi noge, bio sam tamo na imanju u bašti, sadio neke krastavce i papriku, paradajz, to, rekao, malo mi se noge zaprljale, mogla bi ti to kao sluga i to ti je dužnost da gazdi opereš noge, nikad ne mogu da legnem neistuširan i prljavih nogu da legnem u posteljinu, čistu ukolj. A on kaže, molim, rekao, eno ti tamo založi, rekao, ono furunče, ugrej vode, nakon nema da bude mnogo vruća, nakon mlakušna voda, stavi je malo, se punila ili malo, je to? Malo, ja kažem, stavi malo šampona, ako ne znaš, to i da mi lepo opereš nogice i ako su noktići malo narasli ovdje, nemam grickalicu da mi središ noktiće na nogama i tako dalje. Molim, ja, naravno, pa jesi mi sluga. Pa ja sam mislio da sam stvarno samo sluga, eto tu. Pa rekao, jesi mislio kao sluga da mi se ufuraš u krevet, da vodimo ljubav, pa da bude, ne može to tako. Znaš šta je gazda, znaš ko je sluga. Šta je gazdin posao, šta je slugin posao. Moj posao je da mislimo svima, vama podjednako, da imate, da pojedete, da popijete, da obujete se, da radite na imanju, da zaradite ono što pojedete i popijete, da opravdate i da se lepo igrate i da vas gleda, da vas zapazi. Možda će neko od vas da postane posle ovog realitija u ovoj... Velika zvezda. Da, velika zvezda. Napraviš biznis, napraviš ime i tako dalje. Ma, kaže, ja to ne mogu. Nećeš u redu. Ja kažem, sutra dan ona spavala, ja joj dam zadatak, pošto je bio poljni WC na imanju, u Lisoviću, muški i ženski, dole prema šumi. I sad, svako jutro, kad ustaju farmeri i žene i ljudi, što prvo pođu do toaleta. I ja iz kuće moje gledam. Ja preko noći, kad su oni zaspali svi, uzmem čekić, keser onaj, dole iz radionice, i uzmem dva merteka eksera volka. Odem i zakucam vrata. Zakucam vrata i na muškom WC-u i na ženskom WC-u. Zakucam vrata i čutim. A što? Šta ti je bio cilj? Zato što nije htjela da pere. Mm-hmm. Ona treba kao sluga, kad farmeri poležu, da uzme kofu, onaj znači džoger, da ode, da pljusne vode, da oriba. Pazi, može čuti ljudi da se zaraze, da bakterije i tako dalje. To je spoljni WC, seljački, pre 150-200 godina se tako živjela. I jel više čistila posle toga? Molim. Jel čistila posle toga? Slušaj da ti završim priču. Ujutru ustaju farmeri u kolonu jedne Goca Božinovska, ova ne znam koje je još bilo. Bilo dosta je žena bilo. Kolona jedna po jednom i muškarci za vrata neće. Oni za druga vrata ne mogu. I sad kaže Goca Božinovska, ljudi, blokirala vrata, šta ona, ne vidi ekser da sam ja, dakle, blokirala vrata, ne, i jedna i druga ne može da se otvore. I oni ljudi, Miki Mećeva, kaže, pa da idem, daj da dođem. I on dođe, Miki Mećeva, i gleda, jaj, vidi onaj matori, gazda, šta nam je uradio. Šta je uradio? Pa vidiš ti, kaže, ovaj ekser, mertek, da je zakovana vrata, zatvorena vrata. I Miki ode u radionicu i uzme keser i pajser neki i odvali vrata. Odvali vrata i on naravno da su se tu... Ja kažem, gdje ćete da vršite nuždu i da piškite? Idite dole u kukuruz. U kukuruz. Tamo treba kukuruz. Treba šta iz kog djubreta. Tamo nećete ovdje da se zarazite, pa onda ja da vas lečim o mom trošku. Ne dolazi u obzir. I tako bilo tih igranki, mnogo lepih, ali stvarno je pametan dečak. Ja je obožavam. I za kraj, Ero, ideš ti u penziju ili pevaš do kraja? Pa kako?
Kakva penzija, nema penzije. Pazi, ja sada radim, evo, ne znam kada ova emisija vaša ide, nije bitno sad, 28. imam u Rumenci kod Novog Sada, imam svoj nastup na otvorenom, na koncert jedan moj veliki, tamo su dobri ljudi, dobri domaćini, pihtijada. Ljudi kuvaju pihtije, takmiče se, ima i kulturno-umetničko društvo, ima sjajan program. Idem tamo da odradim i radim lovačku zabavu već četvrta godina u Vršcu. Kako radim lovačku zabavu u Vetrenjači. Pa imam sad skoro tamo već za avgust mjesec na trgu Blace dole, jedno mjesto kod Blaca. Znam, to je moj kraj. Tako da ljudi me zovu na te trgove sad, jer ja imam toliko hitova da držim program ne dva sata, nego četiri sata da pevam samo moje hitove, da ne pevam ništa tuđe. I prvo i osnovno što je znam da napravim tu atmosferu, da prenesem to Sabine od mene i mojih kolega na ljude koji dolaze da me gledaju i da me slušaju. Svaka ti čast, Ero. Hvala ti, puno sjajan si. Hvala. A tebi da kažem, pošto idemo na ti, svaka ti se dala.